Veliki pozdrav svim gledalcima i dobrodošli u još jednu epizodu Moje arene u kojoj ovoga puta sa nama pozorišni televizijski i filmski glumac. U pitanju je Ivan Mihajlović koga ste posebno zavoleli u seriji Vojna akademija. Bilo je tu dosta još ostvarenja, ali ono što verovatno ne znate je da je pored toga što je sjajan i talentovan glumac i sportista u duši, a najviše voli tenis. I zato je on nas na Olimpu, kao što i sami vidite, na teniskim terenima, pa da vidimo kakav je Ivan Mihajlović na delu. I kao što sam rekla, sa nama Ivan Mihajlović i nalazimo se na teniskim terenima na Olimpu. On je već počeo da igra. Ivane, zdravo. Ćao, ćao. Jel možeš ti da pričaš i da igraš isto vremeno? Ajde, reci mi, kad smo već ovde, jasno je da je beli sport tvoja prva ljubav ili možda najveća. Kako je došla do toga? Pa mislim, ne znam, moram, moj deda je kad bio klinac, prodao je svoju biblioteku i kupio drveni rekit. Ja sam taj reket uvek nekako gledao kad sam bio klinac kući i kao šta je deda ovo, kaže sine, to ti je reket. I kao ajde, krenuo da treniram tenis kad sam bio klinac, ali to nije bilo treniranje, to je bilo nešto ono dva put nedeljno od sat vremena, znači nije to ozbiljno treniranje. Problem je što sam u stvari taj dedin reket, kad sam igrao u dvorištu u svoje kuće, ostao jedan dan i pala je kiša i reket se skroz izobličio. I fore je što... Opa. Fore je što... Što mi to deda nikad neće oprostiti. I evo, ovo sad, ovaj intervju posvećujem njemu. Ovo, deda, kad budeš gledao ovo, ovo je za tvoj reket i za tvoju biblioteku. Ali sreće, unuk je postao glumac, pa je počeo čitati, tako da... To. Pozdrav za dedu, a reci mi to gde si trenirao. Kakvi su bili tvoji ti teniski početci? Koliko je to trajalo? Pa mislim, to je trajalo, ne znam, par godina. Nije to bilo ozbiljno treniranje, tako da... Ali vidim da znaš dobro da igraš. Pa nije, ovo ništa specijalno, ona mi ovaj... A ovo je zato što te puštamo. Ona me pušta. Jel više voliš beton ili šljaku? Pa, posle ovog mislim da više volim beton. Pošto prvi put igram na betonu, jako mi se dopada. E, a reci mi, jesi imao možda prilike da igraš ili da upoznaš nekog od ovih naših tenisera? Pa, upoznao sam Jelenu Janković. Kad sam bio klinac, ona je na tom terenu nešto trenirala, pa mi je nabacivala kao isto ovako loptice. A upoznao sam i Đokovića. Đokovića znam, eto. On je ono, ne baš najbolji drug, ali... I šta kaže, Nole? Pa niste Novak gotivi kako ja plešem, na primer. Pošto smo u Ateljevu 212, imamo jednu predstavu Brod plovi za Beograd, u koju Đoković jako gotivi i voli da dođe. Tako da smo Đoković i ja pevali zajedno jednu pesmu, a on je rekao da mnogo gotivi kako ja plešem. Ja sam u zonu, ajde, učit ću te da plešeš, ti mene uči tenis. Jel se učio tenis? Pa mislim da nema vremena. Srećom, još uvek nema dovoljno vremena. Ja mu želim da nema vremena da mene uči plesu još te dugo godina. Te ostaviš otinja u plesu. Da. Reci mi, to znači da pratiš tenis redovno? Pa pratim, da. I recimo od ovih novih, ko ti se čini interesantan? Od novih, da neko kao stranoj sceni, među ovih prvih pet, na primjer. Tako je. Pa ono što je super je ova nova ekipa koja se pojavila. Ajde, pričam sad o muškom tenisu, je nekako, čini mi se, dosta gotivna i nema neke sujete među njima, ili je to samo moj utisak. Jer, kako ti kažem, surov je to sport, surov je to zanat. I onda mi se čini da, znaš, kao Cicipas, Medvedev i ostali, čini mi se da su gotivni ovako privatno, međusobno, što je u stvari predivno, znaš. To mi se sviđa. E, šta sam još htela da te pitam, da li ima tenisera među glumcima? Pa evo, ili si jedini? Ako ih ima, kad budu gledali ovo, nek se jave da igramo tenis. Šta je, ima ljudi koji igraju, Dejan Dedić, na primjer, igra super tenis. Ništa da mi središ emisiju s njim. Ali da dođete u bojica Miloš Timotivić, rekao da igra super tenis, sad ne znam da li... E pa Miloš, da mi dovedeš i da vas gledam kako obojicu kako igrate. Da, to je bilo super. A šta misliš da predstavimo i tvoju rivalku? Ja se slažem. I evo, ja sam preuzeo ulogu voditelja, zato što imam neopisivu čast da najavim moju novu drugaricu, Zaru Branković, koja je došla direktno iz Australije da trenira tenis ovde na Teniskoj akademiji Tipsarević. Zaro, kako ti se dopada BG? Jesi se navikla malo? Jesam se navikla, meni je bolje ovde nego u Australiji, baš da kažem. Čekaj, stvarno? Jeste. Pa ne, pazi, meni je hladno, jer kad god je ovo vreme u BG-u, ja se pomislim, jao, što nisam sad u nekoj Australiji gde je toplo i tako dalje. Znači, okej ti je ovo. Da, meni jeste hladno, trebala sam da se naviknem, ali sad mi je dobro. Da. Šta misliš ti ovako, kako ja
kao neki rekreativac. Sam si pokazao okej. Ja mislim da dobro igraš, baš dobro. Niš da bi mogu da budem rekreativac, da se malo... Ja mislim da možeš. Čujete ljudi, ja mislim da ovo mi je trebalo ceo život. To mi je trebalo. I gledala si sigurno Australian Open uživo. Jesam. Igrala sam juniorski Australian Open i tad sam jedini put bila u Melbourne da igram. Kakav osjećaj? Baš je dobro. Atmosfira je najbolja. Joj, mogu misliti. Jesam. Baš je dobro. Znaš, mi glumci kao imamo te live nastupe, ali u pozorištu koje prima 300, maksimum 500 ljudi. Mogu da zamislim koja je to tek atmosfera kada je toliki teren i tolike dvorane. Mogu da samo da zamislim. Mislim, ima sličnosti između tenisa i pozorišta. Malo ima. Zato što je isto, postoji neka dramaturgija, postoje neka pravila i zaista kao u nekim antičkim tragedijama. Ti imaš dva junaka koji se bore ili dve junakinje i bukvalno možeš da napraviš paralelu sa nekim antičkim tragedijama, nekada i komedijama. Tako, može. U tenisu. Strava. Hoćeš još malo da prebacujemo? Ajde, možemo. Ajde. Skupljače loptice, to je problem. Zašto igram? Imam 10.000 razloga. Na Betoleu bonus dobrodošlice uz najlakše uslove. Lagano. Betole.com. Igraš da dobiješ. Igraj slot kazino i na sve igrice sa spin zvijezdicom. Dobijaš duplo više bonus spinova. Uz lop kladionice uvijek možeš više. Prvo moram ti kažem da si ti malo pozavidela kako si se snašao u mojoj ulozi. Da, dobro ti ide, da. Ne, ja samo glumim to, kao znam da budem i voditelj kao što glumim da igram tenis. Znaš sve. To je sve gluma, da. E, ali dobro igraš i tenis. Pa dobro, sad idem. Zara ti je pohvalila. Pa dobro, Zara mi je pohvalila. Jel mora? Jer smo pred kamerama. Svaka čast, vidjet ćemo te opet, naravno, i to da nam dovedeš Đokovića. Hoću, naravno. I ako bude gledao, da bude oduševljen. Naravno. Nego reci mi, koje još sportove pratiš? Prvo zanima me odrastanje, eto na Karaburmi, mi je mlađi brat Nikola, ako se ne varam, ili tako? Kako je izgledalo vaše odrastanje? Koji sportovi su bili zastupljeni? Pa, mislim, znaš šta, glavni sport na Karaburmi je, pored fudbala i ofke, penjanje na drveće. Mislim da smo Nikola i ja bili prvaci penjanja na drvo celo naše odrastanje. Šalim se, Karaburma je bila super kraj. U vreme mog detinjstva nije bio toliko ni siguran kraj, bio je pomalo i opasan. Pa smo svi morali dosta brzo da znamo da trčimo ako treba da pobegnemo naš kući. Ali ima dosta drveća pa smo mnogo vremena proveli na drvetu. Tako da je to u stvari neki climbing. A pa da, možda zato te šumarski, ako mi ne prođe gluma, idem na šumarski. To sam našla. Da, jeste. Znači, penjanje po drveću, a fudbal neka košarka nešto ispod drveća. Pazi, za fudbal sam operisan. Ono, ja sam bio onaj koji brani, znaš, pa nemoj njega, gde ono, ja sam jednom dao gol slučajno. Šutno loptu i on otišao u gol, jer niko nije očekivao da ću ja da šutem u gol, znaš, to je bilo sasvim slučajno. Ali dobro brani, ali stvarno dobro brani. Košarka mi ide, vaterpol, sve to što je sa rukom, noge baš, to me baš i ne sluša. A šta pratiš?
fudbal ili gledaš, navijaš? I da, tradicionalno je obično navijanje, pa se u kući pratila Zvezda ili Partizan? U mojoj kući se pratila uvijek Zvezda, ali svaki derbi Partizana i Zvezde se gleda kod nas u kući ili u kući mog teče koji je strastveni navijač Partizana, dok je moj ćale strastveni navijač Crvene Zvezde i zapravo taj derbi koji se prati tipa kod nas u stanu je to šta se dešava u foteljama da gledaju njih dvojica, to je mnogo uzbudljivije nego svaki derbi do sad. Verujte mi, to treba snimati, to treba gledati. Zove nas i to ćemo da snimimo. Absolutno, to treba se snimati. A reci mi, ovako, da li pratiš druge strane lige, jel navijaš? Rekao si mi da više navijaš, nego, da više igraš nego što navijaš. Ja više volim, ja jako volim sport, volim takmičenje generalno. Ne mogu priznat sam se neki navijač, sad nešto strastveni, kao da više sam strastven na terenu kada igram ono, kockice s ortacima, mislim da sam više uzbuđen nego da gledam neku utakmicu. Tu ne govorim o reprezentaciji, jer kada igra reprezentacije, kada su olimpijske igre, tad sam naravno najveći navijač. Jedni od najsrećnijih trenutaka kad sam bio klinac bilo je doček košarkaša na Trgu Republike u Beogradu. To je prosto ostalo meni urezano u pamćenje i to nikad neću zaboriti dok sam živ. Tako da ne mogu kažem da nisam navijač, ali ne mogu ne kažem da sam neki strastni navijač, da više volim Zvezdu ili da više volim Partizan od svoje mame. A ima i takvi. Ima takvi, definitivno. Ali ajde, ako nisi toliki navijač, nego više voliš da igraš ili igraš rekreativno? Jel si skupite ortaci, igrate futbol? Pa mi nešto rekreativno se skupimo da igramo tenis. Na moru igramo odbojku od jutra do mraka. Kad sam bio klinac, igrali smo dosta vaterpolo u Herceg-Novom, jer sam dosta vremena provodio u Herceg-Novom i tamo... Gdje si prvo naučiš da roniš, a da plivaš? Gdje sam naučio prvo da ronim pa da plivam, ali tad je bila ekipa Šapića i ostalih ono, prvaka vaterpola koji su trenirali u jednom trenutku, ono, kad dođu posle nekog prvenstva, dođu u Herceg-Novi, a sticam okolnosti znao sam Petra Porovića i onda cijela vaterpola ekipa bila tu, pa ono, imao sam priliku da branim dok Šapić kao šutira na gol i tako dalje. Top. To je bilo dobro zezanje. Jel pratiš sad vaterpolo? Pa ne pratim, kažem ti, ne pratim ove lige, ali pratim kad vode neka reprezentacija. Ali ideš sad u Herceg-Novi pa da igraš. Apsolutno, apsolutno. Ti voliš da igraš vaterpolo? Apsolutno, da. Sve voliš... što vezano za vodu, obožavam. E, tu si, smo ono, došli. Vodeni sportovi i ostalo. Dotli smo i došli, ajmo o ronjenju. O ronjenju? Da. Šta želiš da ti kažem o ronjenju? Sve, prvo kako si zavoleo ronjenje, sad ti postoji profesionalac ako se ja ne varam. Pa mislim i profesionalac. Ako se profesionalac može zvati to što ima neku dozvolu za ronjenje. Može. Kao, okej. Pa, mislim, sticajem okolnosti, mnogo vremena sam proveo na moru. Kao klinac živeo sam od podvodnog ribolova, znači džeparac je bio tako što na moje ekipe iz Herceg-Novog ustanemo, lovimo i onda prodajemo u restoranima taj naš ulov i to je bilo vreme kad sam ja zavoleo ronjenje, a kasnije sam završio kurs u Herceg-Novom za ronjenje sa bocom i to je posebna priča, to je posebna meditacija i to je nešto što ne možeš da opišeš dok ne probaš. I teo si nas da vodiš. Da. Bilo je kao da idemo na tenis ili ćemo da idemo na ronjenje. Ali hladno je, bolje ovo. Bolje ovo, za sada. Čekaj, taj podvodni svijet ovako, kad putuješ negde, Kad god putujem negdje dalje, gdje je neko dobro more, gdje ima šta se vidi, ja sam uvek ispod vode. Više sam ispod vode nego iznad vode. Nekako taj svet ispod vode je nekako dosta normalniji, dosta mirniji. Nekako sve ima svoje zašto, kako i nema nekih velikih problema kao kod nas gore. Pa, tako da ako bi birao u sljedećem životu šta bi bio, vjerojatno bi bio neki delfin. E pa delfini jedini imaju mozak. Oni imaju mozak i oni su sisari i oni znaju da uživaju i pritom su u vodi, stalo im je dobro. To je vole ljude, vole se međusobno i znaju da se igraju. A to je valjda suština života, život. Da se igramo. Zato se igramo. Tako da, volim skijenje, volim paragliding, volim penjanje. Ne volim da dovodim sebe u rizik da ću da umrem. Nisam ta vrsta čoveka, znaš, da postojiš da se penju na one ekstremne visine bez konopca i tako dalje, nisam taj lik, nikad to ne bih radio, ali volim sve što je vezano za prirodu i sve što je vezano za neki izazov. I mislim da je to zapravo sportski duh. A snowboard? To mi je nekako... Snowboard, moram da ti priznam, ja sam uvijek bio skijaš i uvijek je postojala ta međusobni fight između bordaša i skijaša. Nas nerviraju ovi sa bordom jer gule nam stazu i propuštavaju sneg, a mi njih nerviramo jer možemo svuda da stignemo sa tim skijama jer imamo štapove, oni moraju se vuku ko oni zatvorenici što vuku kuglu. Međutim, zadnjih godina
ta varijanta se nekako izbledela, a sad nekako više ne postoji taj fight između. Sad sve ima više bordera i sad nas nekako ima isto i sad je super. Zato što na početku ljudi nisu znali da voze board i kad ne znaš da voziš board, ti guliš stazu i prosto ovaj posle tebe nije baš zadovoljan. I za sam kraj smo spomenuli sve sportove ili nismo? Koje pratiš, koje igraš, koje... Nemam pojma. Toga, najviše pratim tenis, to mi je omiljeni sport definitivno. Od ovih kolektivnih košarka, pa odbojka, pa vaterpolo, pa onda još nešto, pa onda fudbal. Fudbal ti je poslednji. Da. Izvini. Znam da si veliki fan, ali evo, pazi, daću mu šansu. Preživeću, bilo mi je mnogo zanimljivo sa tobom, tako da oprostit ću ti ovaj deo što ne pričamo o fudbalu. Sljedeći put ću se malo spremiti više o fudbalu. To. ali opet, ajde, da nešto kažemo o fudbalu, nešto najbolje što se po meni desilo u istoriji sporta generalno. Slušam. A što je, ima veze sa politikom i sa nekim kao društvenim stvarima koje nisu vezane samo za sport. Se upravo desilo u fudbalu, ta čuvena Božja ruka, čuveni Maradona koji je napravio jedan potez koji je postao strašno važan za sport, za politiku, za otpor i za nešto što se zove ostaviti srce na terenu. On nije radio po pravilima, napravio jedan mali, malo je promenio pravilo, to niko nije video, ali promenio je istoriju i taj potez je jedan najvažnijih u sportu. Bilo mi je užasno zanimljivo sa tobom, ali sad ti me kupio. Vrijeme je da pričamo o tvojoj najvećoj ljubavi o glumi. Od kada datira ta povezanost? Kada si shvatio da imaš talenat ili da želiš da se baviš uopšte glumom? Pa ja bih te slagao ako bi ti rekao da sam slučajno kao prolazio pored fakulteta. Jer ima tih priča, ja sam slučajno prolazio pored faksa, kao možda gluma i upisao sam. Nije, u mom slučaju nije. Jako rano sam počeo se bavim glumom. Zavoleo sam glumu kad sam prvi put otišao u pozorište i gledao predstave. Branka Kockice. I onda sam počeo pravim te predstave kod kuće. Roditelji su to morali da gledaju i bilo mi je užasno dosadno kako se njihov sin to nešto glumate. I rekli su je dosta glume kod kuće, idi u neki dramski studio. Poslali me u neki dramski studio i ja sam tamo ostao do svoje akademije. Dakle, od drugog razreda osnovne škole ja sam u glumi. Ali ajmo da idemo redom. Neke prve predstave su bile u Dušku Radoviću, je li tako? Jeste, da. Kad sam krenuo u dramski studio s Andrej Rodić Janković, dobio sam i prve profesionalne uloge kao dete glumac u pozorištu Duško Radović. Predstava bio jednom jedan lav i predstava Riki Tiki Tavi. A onda sam igrao u seriji Metlo bez vrške. To sam htjela kažem da podsjetimo gledalce. Isto kao dete glumac, Metla bez drške. U sportu bi to bio reket bez drške, na primjer. I to je za mene bila stvarno jedna takva avantura. Ja sam uživao, odlazio sam ranije na snimanje da gledam starije kolege kako glume. Uvijek sam govorio da želim da budem glumac. I imao sam sreću da se to i desi. Otišao sam na prijemni na Fakultet dramskih umjetnosti 2007. godine i uspeo da, pored 400 kandidata koji su prijavili, upadnem u 12. I to nije mala stvar. I to kod preleta. Da. Jedan moj profesor koji je te godine primao klasu, prepoznao 12 talenata, primio. Radio se nama pune 4 godine i super što je ta moja generacija nekako ostalo u prijateljskim odnosima, ne postoji neka nenormalna sujeta, ljubomora među nama, pomažemo jedni druge. Ja, kad si pomenuo već klasu, sa tobom išli ili savjeta Rašinju, pa sam ja to povezala sa Milošom Teodosićem, pa li pratiš NBA? I uopšte košarku? Pa kako da ne, pratim košarku. Da, dobro, Teo je sad u Italiji, ali mi zato Jokić u NBA. A, da. Tako da smo vrlo ponosni na tu naš talenat za ekipne sportove i to dokazujemo iznova i izdova i stvarno. Te stvari su važne i za našu zemlju. Mi smo jedna mala zemlja na brdovitom Balkanu za koju nekad često ljudi ni ne znaju, a mi svi mislimo da svi znaju za nas. Ali kad se pojave takvi sportisti koji prave velike uspehe van granice naše zemlje, onda se za našu zemlju čuje i to je jedan od najboljih marketinga koji mi možemo imati. Nisu to samo sportisti, to su naravno i naučnici. Pa mislim, jedan od najvećih naučnika je naš. Da nije bilo tog naučnika koji se zove Nikola, a preziva Tesla, sad ove kamere ne bi mogli da rade. A onda mi ne bi mogli tebe da gledamo. A ne bi mogli ni da nas vidite ovdje, tako da... E, ali gde smo tebe gledali? Zapravo, ajde da krenemo od Vojne akademije, jer to je uloga gde su te svi zavoleli. Mirko Klisura je ušao u domove svih i u srca svih gledalaca. Da, to je prva
profesionalna uloga posle završetka Fakulteta dramskih umetnosti. Prva i velika. Mi smo to je bilo pre 10 godina kad sam počeo, to je već dugo traje. I moram reći da mi taj projekat ceo doneo dosta stvari u životu i dosta je značajan da na početku karijere budeš u jednoj takvoj produkciji koja je fenomenalna, velika i u kojoj se zaista radilo na pravi način. I u super ekipi činim da se. Da, super ekipa. I mi smo se ozbiljno spremali za tu seriju i razvijali te karaktere jako dugo vremena. Nismo tek tako ušli u proces snimanja i to se ne dešava često i vrlo sam zahvalan celom producentskom timu i reditelju Dejanu Zečeviću koji je cijel taj projekat u tom pravcu poveo. E, onda koju ulogu dalje da izvojimo? Hoćemo do Južnog vetra je bilo... Da, možemo i do Južnog vetra. To je sad nešto potpuno novo, drugačije od Vojne akademije. To je uloga u seriji koja je nastala posle prvog dela Južnog vetra, filma Južni vetar. I to je bilo vrlo popularno i vrlo gledano. I ta ekipa je takođe bila vrlo sjajna. Imao sam punu podršku kolega i reditelja da se zaigram i da pravim karakter i da menjam i stvari na samom snimanju i da se zapravo dobro zabavljam. Jer ako nema dobre zabave, isto kao ako se ne zabavljaš na terenu, isto važi ako se ne zabavljaš sa snimanju, neće biti dobro. Južni vetar, koje bi još uloge izdvojio? Pa ajde malo da se bacimo, evo ovako, a ja bih volio da pomenem da sam stalni član Ateljeja 220. A ne, pozdravište sam svakako mislila, ja život na daskama više volim, iskreno ti kažem. Pa mislim, evo sad radim na seriji Mama i tata se igraju rata, tu igram jednu malu, ali slatku epizodnu ulogu koju jako volim, to ćete vidjeti, to će se emitovati sledeće godine, igram jednog popa koji je malo drugačiji nego ovaj... Popove kakve smo zamislili, kakve vidimo, to će biti zanimljivo ja. Ajmo sad pozorište. Ja pozorište baš volim. Pa ja pozorište jako volim. Pa zapravo zbog pozorišta sam i počeo da se bavim glumom. Film je divna stvar, ja obožavam da snimam, ali taj live nastup je nešto što ne možeš zameniti. I kada osjećaš publiku i nikog energiju. To je adrenalin ono kojem pričamo. E ti kad snimiš film ti onda odeš gledaš tu premijeru, kažeš ovo sam mogo bolje, ovo nisam, znaš. Pozorište ima šancu da menjaš i da ispravljaš. Pozorište je teška disciplina, ti moraš kao i na terenu da budeš određeni vremenski period i nema nazad. Znači, nema stajanja. Ti si na sceni, publika je tu i sve se dešava prvi put. Koje uloge su ti nekako najdraže? Mislim da je to kliše pitanje, ali moram. Pa ja, da, ja sam dobio više puta ta pitanja, ali sam se zato i spremio, znam odgovor na pitanje. Ja bih rekao da je najbolji komad u kome sam igrao je Čekajući Godoa, Samuela Becketa, i to je nešto što je... Tu predstavu igramo 10 godina i taj komad je toliko veliki i toliko duhovit i toliko se tiče ovoga trenutka, iako je napisan davno, da je to prosto nevjerovatno. To mi je omiljena predstava i nadam se da ću igrati do kraja života. 10 godina igramo tu predstavu, Čekajući Godoa. Izdvojio bih evo novu predstavu, ova će biti ista. Za koju si dobio i nagradu. Da, za koju si dobio i nagradu. Ajde, te hvalimo malo. Da, to je prva nagrada, inače pozorište. Ta nagrada je kao neki pehar na neku turniru. Da, to je nova predstava. Igramo Uroš Jokoljević i ja i Dejan Dedić. To je sjajna predstava. Preporučujem i svima. Doći ti da gledaš obavezno. Ja ću sigurno doći. I uživaći ti. Ja ću sigurno doći, to ti obećavam. Sad ja znam da ti trčiš na predstavu. Tako, zato ovako nervozno i slopicama. Zato moram da te pustim. Ali za tebe pre toga imam nešto tačnije, ne baš za tebe, ali sve ću ti objasniti. Samo moram da odem po jedan. Igraj slot kazino i na sve igrice sa Spin zvijezdicom. Dobijaš duplo više bonus spinova. Uz lop kladionice, uvijek možeš više. Zašto igram? Imam 10.000 razloga. Na Betoleo bonus dobrodošlice uz najlakše uslove. Lagano. Betole.com. Igraš da dobiješ. We'll be right back.
rekla sam da ti nešto donosim, ne donosim baš tebi, ali ti ćeš usrećiti nekoga, jer prijatelj naše emisije, Beto Le, daruje ustanovi koju ti poželiš 10.000 dinara i ukoliko pogodiš, ovaj iznos se uvećava, naravno, tako da ovo izvoli. Ovaj iznos ćemo dati deci iz Večanske i ja sam sigurna da će ti ćeš mi pomoći da ovaj iznos uvećam. Hoću i nadam se da ćemo uvećati. Hoćeš ja da držim pošto ti imaš reket ili da ti poklonim, kako ćemo? Ajde, evo ovako, pa mogu ja s jednom rukom. To, može. Za sam kraj, planovi neki? Znaš šta, ova situacija s ovom pandemijom naučila nas je da ne pravimo planove, odnosno da ih pravimo, ali ne toliko daleko. Hvala ti puno što si bio naš gost. Mi smo uživali, nadam se i da si i ti. Gledalci će sigurno, sljedeći put nas vodiš na rođenje, vodiš nas u New York, zoveš me na predstavu, sve si mi obećao. Mnogo obaveza. To. Hvala ti još jednom, vi ostanite uz moju arenu. Hvala na pažnji, prijetno.